da bi, ja sam rekao da je moj čale tako bez dlake na jeziku, on nikom ništa nije prećutao, nikom životu, pa nije ni ovde. On zna zašto tu radio, ja ne znam. Ja sam rekao, neću dugo napotpio moj rata, neću nikom sigurno protiv njega da idem. Mada možda ovo mi shvati provokaciju kada nam prišla i rekla ja sam Kristina, pa sad ono ne zna ko da ja mislim. Ali mi to ne želim pravdano, jedino on zna zašto je to rekao, zašto je tako drago. To je moj čale. To je moja legenda i njega volim najviše na svetu, svoje majke. A to da je selja, pa to nisam čuo prvi put, naravno. Mislim, to je stara priča. Jelena, nema ti nigdje čuti. Imam logiku i zdrav razum. Moj čale takav kao seljak draži od mnogih gospode, tako da, ne znam da li to seljak znači, seljak, čovjek se seli, seljak kao, kako se zove, karaktera, neka osobina, ali šta god da je, meni je on najbolji i uvijek će tako i dosta. Da, ja sam naravno mislila na karakternu osobinu, mislim, ovo slabo se čuje, trebali ste malo njega više da pojačate, da se to malo više čuje. Ne znam šta bih rekla, niko od mojih to nije rekao, niti sam ja rekla njemu mašku materinu kako god. A kao karakternu osobinu, da, smatram da je to seljački, da je to, imam milion drugih epiteta kako bih nazvala to, ali to je njihov izbor, nema šta, meni je Slobodan prišao i izvinio se, mislim, kažem u njegovo ime, nema šta se izvinjamo, u njegovo ime, on je ipak punoletan i stariji od njega i zna u čega možda šta radi. Izvinio se, eto, Slobodan u svoje ime za sve to i rekao mi je da smatra da to ne treba promeni odnos između mene i njega, kao što nikad i nije, mešanje naših, mislim, njegovih roditelja u celu ovu priču. Tako da, eto, to je to, nemam nikakav drugi komentar. Naravno, mislim sve najgore o tom postupku, ali nisam ga uradila, uradio ga je dotičnim gospodinom. Dobro, samo ne želim da opravim, sačekaj da kažem, brate. Ne želim da opravdam svog oca, ali njena majka meni je rekla da ja treba da kleknem pred njom. Ne, rekla ti je da čučneš. To je malo uznamotanije. Šta? Rekla ti je da čučneš. Rekla je da čučneš prvo, da možda, i onda se ja čučne, rekla je treba da klekneš pred njom, tako nešto rekla. Nije rekla da čučneš, da budete pravi sa očima. Nebitno. Treba da, neću da vas pričam, ali to je isto po meni mnogo zamotanija folija, mnogo prekuklja nego što moj čale rekao. Moja mama je prišla. U braku i bili ste toliko u braku i sad ona dolazi i kaže ja sam Kristina. Znači to je provokacija, čista provokacija i bez obraza. Bez obraza. Sve ovo, ružan postupak kroz, ali svakome na čast, mene, mislim, potpuno ta priča ne zanima. Drago mi je što ste to prikazali. Ja bi samo se nadovezala to što moja mama se i njemu javila i sve i čak me pitala da li je problem da se ja javim Luni, ja sam rekao naravno da nije, ona se javila i to je to, ne vidim ništa loše, moja mama je ispala dama kao što jeste i što se tiče Slobodan je rekao da je trebao da meni se javi, ne mora da mi se javi, samo nije trebao tako nešto da izgovori, to je trebao da mu kaže, nije trebao tako reći da mi izgovori, a ne da je trebao da mi se javi, ne mora da mi se javi uopšte, ali ne trebao tako da izgovori te reči, opet može, ima potpuno pravo da kaže što god želi čovjek, kao što ovdje imaju pravo da komentarišu mnogi nebitni ljudi i neupućeni, ali u svakom slučaju naravno da nije prijatno tako nešto čuti, to je jako ružno i samim time, naravno da nije, to je samo povratna reakcija, što više rekao sam da imam milion gorih epiteta koje bih nazvala ovu celu situaciju, ne njega kao osoba, nego tu situaciju kao što se desila. Samo to da sam ja rekao ranije da je njegov tata seljak, to Slobodan što je sad izgovorio to. Sama si ovdje rekla pet puta da smo mi svi seljaci, rekla smo mi seljaci. Da ste vi seljaci? Da smo moje porezni seljaci, rekla si ovdje za stolom. Pa si čulo te 30 ljudi, nemoj sad priču. Sve tvoja mama plaća, sve si ti... Moj čale je bosanac, krajšnik, svi zanim su krajšnici, najbolji ljudi.